Uzbuđena sam ko malo dete. To je moć G klase. Ne postoji prepreka. Pazi, pazi, pazi! Dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a mi smo drugi dan ovde ispred ovog ekskluzivnog Biševac salona u Novom Pazaru. I danas vas vodimo u jednu ogromnu avanturu, a naći ću se sa mojim dobrim drugarom, Zikijem. Veliki pozdrav ljudi od mene i od našeg salona Mercedes-Benz Biševac. Majo, danas te vodimo u jako zanimljivu avanturu. Šta ćemo danas da vozimo? To mi kaži. Ono po čemu smo i poznati, a to je... G klasa, jedva čekam. Šta bi ti da voziš? Pa nešto lepo, slatko. Hoćemo G klasu da krenemo od 400, može? Može. Može ovo? Može, lepo je boja, ali daj nešto jače. 63 jedno? Može, može. Može 63? Može, ali daj mi nešto još specijalnije što nisam vidjela u Dubaji. Imamo. Daj. Idemo na dijamant. Ovo mi se baš sviđa, ovo je to što sam htjela, vidi boju. Jedan od 300 komada na čitavom svijetu. Ludilo, to je to. Ali čekaj, imam nešto što skakuće, hoćeš to da vidiš? Hoću. Možda ti se to svidi. Ajde, može, može. Evo ga. Ovo je specijalno, ovo je, to sam tražila. Ali obećao sam da ću da te vodim u avanturu. Znači da mora nešto još jače od toga. S drugim? Da. Može. Je spremna? Jesam, ajde. Majo, to je ono zbog čega si ovdje. Ovo je priča, o ovome vam priča. Kako je dobar je ovo. Ovo je prva G klasa na Balkanu. I jedina. G klasa na kvadrat, jeste. U pitanju je 63, ovaj put je napravljene u najjačoj izvedbi. Prešnji model je bio u varijanti G500. Ovdje nisu baš ništa štedeli, već je najjača verzija. Daj sa ovom posebnom magno crnom bojom. Wow, baš je dobar. Ajde sad da ti pokažem koje su razlike između G na kvadrat i obične G klase. Može, ajde. Razlika je očigledna. Ajde da ti objasnim u čemu je stvarno razlika. Ajde. Prvo, karbonski blatobrani, karbonska lajsna, galerija, LED bar. Tu su naravno i točkovi, a kada pogledamo pozadi, rezervna guma je obložena karbonskim poklopcem. Ono što je najveća razlika jeste, šta? Veličina. Molim lepo. Visina. Apsolutno. Pored toga, od ove G klase, zbog robustnosti, morali su da stave nove retrovizore. Dobro. I ovdje je žmigavac. Ovo je baš zanimljivo. Da. Dosta drugačije od normalne G63. Boja, mat. Mi smo uopšte poznati po tome da uzimamo boje koje do sad nisu viđene. Ovdje je naravno manufaktur magno crna boja, koja košta otprilike oko 8000 eura kao dobro. Izgleda bolesno. Da. Hoćemo sa ovim autom u onu avanturu o kojoj su pričali. Hoćemo. Ja vozim. Izvolite. Hvala. Inače, ovo je prva dama koja vozi ovu G klasu na kvadrat. Teška srca, ali šta ću, moram, obećao sam. Ćao. Jesi spremna? Jesam. Ajmo. Au, šta je ovo? I dobro nam došla, Majo. Bolje te našla, daj da se raskomotimo za ovo uživanje. Čoveče, kako izgleda ovaj auto. Ja sam kao Alisa u zemlji čuda. Nisi. Sad ćeš da budeš. Ajde da se vozimo, jedva čekam da se vozimo. Sve Jesi tako spremna? kad se vozimo, jesam. Ajde. Ajmo. Hoćemo polako. Hoćemo. Kako se čini na prvi pogled? Ja nemam reči. Ovo je toliko dobro, toliko je gabaritno, a imaš kontrolu nad svim. Toliko izgleda nekako lepo, moćno. Ja se nikad nisam inače vozila, kamoli ja da vozim ovakav auto. Ovo je G klasa na kvadrat. Totalno druga priča u odnosu na običnu G klasu. Što se tiče vožnje. Mislim, velikih gabarita, visoko sedenje, pogotovo osjećaš moć. Predobro. Osjećam moć i sve nekako duplo veće. Duplo veće, kao što kaže na kvadrat. Reci mi, molim te, pošto sam toliko zbunjena, šta možeš da mi kažeš o ovom autu iz prve ruke, onako, s obzirom da jedini imate ovaj model auta u Srbiji i na Balkanu?
kao što sam ti rekao, ovo je G63. Da. Najjača verzija, 585 konja. Gledali smo da ga spakujemo onako po svakom detalju da bude perfektan. Tu su ove crvena napa koža. Da. Unutra je karbon. Da. Interijer se ne razlikuje preterano od standardne G klase. Kao standardna 63, 400 ili tako nešto. Najveća razlika je u eksterijeru, u stvari. Tako je, to je uočljivo i tekako. Što se kaže, vidi se iz aviona. Ajde mi molim te reci, toliko mi je neobična kamera, s obzirom da unutrašnji retrovizor ne može da bude pregledan svojim ogledalom, oni su postavili kameru. Da. I mi sad gledamo unutrašnji retrovizor, to jest u kameru koja gleda na put iza nas, da. A ta kamera se nalazi iznad ove rezervne gume, iznad točka. I ova kamera se u stvari i podešava. Ti sam podešavaš ovu kameru gdje ćeš da bude pozicija kamere. Ali kamera bukvalno zamenjuje ogledalo, izgleda tako dobro. Jer realno u ovom slučaju ogledalo baš i ne bi odradilo posao kako treba. Ogledalo ništa tu ne bi odradilo s obzirom da nam je čitavo zadnje staklo prekriveno ovom gumom. Ovom malom gumom. Malom gumom, vrlo malom gumom. Koje su to veličine gume? Gume su 325, 55, 22 inča. Škorpion gume. Vidjeli ste, napravljene za off-road. Guma je skoro kao ja. Pa, ogromna. Otprilike. Ogromna, ali ovo je inače predviđeno da se vozi off-road, jel tako? Jest. I da se pentramo po nekim ovdje vašim lepim ovim brdima i predelima, izgleda, ovo je pogled $1.000.000. Hvala Bogu, kod nas toga ima. Najuzbudljiviji deo nas tek čeka, a to je da se vozimo gde? Ti si u stvari prva dama koja je probala ovu G klasu. Ja, tako je. A sada ću da te odvezem ili provozam po planinama našim prelepim i što se kaže u off-road. Za ono što je ova G klasa napravljena. To ja dočekam da vidim. A mi smo se shodno prilici obukli u u belo. A nismo se dogovorili, možda tako izgleda. Nismo, to je sve slučajno. Koje su tvoje impresije, razlika između ove i obične kada sedneš, šta? Razlika je prvo dosta pregledniji, inače G klasa poznato po tome da je jako pregledan auto, ali ovo je još pregledniji od obične G klase i na volanu je dosta mekana. Ja sam mislila da će to biti malo onako teži volan, da malo teže ulazi u krivine, ali je nekako mi deluje da je udobniji. To je do suspenzije. Suspenzije na ovoj G klasi i na obično nije isto. To je dosta različita suspenzija i zbog toga ovaj auto leži, nema oscilacija i bukvalno kao da vozite jedan običan SUV. Ne, uopšte nemam osjećaj da ja vozim ovoliki auto. S obzirom da sam nestala u autu, mislim kad me s polja neko gleda da me ni ne vidi. Ali izgleda, osjećaj je i daje osjećaj moći. Mislim, šta drugo da vam kažem. Auto je savršen. Ja bih voljela da probam auto u tom blatu, ali pošto prvi put vozim, to ću da prepustim ovom našem profesionalcu. Ajde sad da malo ubaci u sport. Mislim, 585 konja ispod haube. Ajde. Samo mi ti pomozi gdje je ovdje sport. Evo to ću ja da ti pomognem. Daj malo gas. Kako ti se čini? Ide ludilo. Ali čuje se, Boga. Mi sad zalazimo već u neki sneg. Ovo su prave njegove performanse. Ko je dobro. Ovo je ludilo. Ovo bi vozila, Boga mi, svaki dan. Jel misliš da ovo može biti daily car? Mislim da može. Ja mislim da može. Meni bi ovo bilo strašan daily car. Za uslove u Beogradu, vidi. I ne treba ti manje auto od ovoga. Svi koji ti smetaju se sami sklone. Apsolutno. Bez ikakvog komentara. Imaš prednost. Da li bilo levo ili desno, uvijek imaš prednost. Ko ima prednost rašlici? Maja u G klasi na kvadrat. Ne mi reći da je došao trenutak da ti voziš. Veruj mi, bit će ti zanimljivo. Je spremna? Jesam. Ajde. Idemo. Ajmo. Jesi spremna? Kako spremna? Rođena spremna, nemoj da me pitaš. Sigurnost na prvom mjestu. Uvek i svuda. Tako je. Stavit ćemo ga u komfort modu zbog suspenzije, da bude mekši. Mekši, dobro. Uzbuđena sam ko malo dete.
Šta je poenta ovog vozila? On osjeća rupe, udubljenja, Uopšte. izbočine, apsolutno ništa. Uopšte. To je moć te suspenzije koje ima G-klasa. G-klasa je napravljena u svrhe vojnih operacija. Tako. Nemačka vojska je tražila od Daimlera da im napravi, odnosno od Mercedesa da im napravi auto koji će bukvalno da savlada sve prepreke. Šta će ljudi? Osmislili G-klasu. Ali, zbog svog robustnog dizajna i performansi, brzo je pronašla put do civilnih kupaca. Tako je. Znaš. A kad je počela beše prodaju G-klasa? 1970. godine. 70. godine, tako je. I od tada ona je zadržala svoju prvobitu formu. Da. Ali naravno neke lepe nijanse su se dodale, promenile. Što se tiče udobnosti, to je na najviše mogućem nivou od davnih 70. godina i mislim da je ova sad G-klasa totalno ne može nikako da se poredi sa tom. Osim toga što je zadržao kockasti oblik. I onaj čuveni klik od vrata, znaš pap, kad se zatvara Kao vrata. sef. To najviše volim kad se čuje. Znaš da je ovo u stvari prvi restyling model od 1970. godine. Sve te G-klase do 2018. godine radile su se na istoj šasi i na istoj školjci. To znam i to je Ovo je jako prvi zanimljivo. restyling. Svaka druga promjena kod G-klase bi bila suvišna. Nisam razumjela ljude koji je toliko vole gotive, jer je meni ovo onako delovalo robusno. Na prvi pogled i kad je vidim uživo, nekako mi uvek delovala previše prenapucano, previše samo za muškarca. Ali ja bi ovo, da ti kažem iskreno, vozila i u Beogradu i svakog dana i na put. Što bi se reklo daily. Daily car. To je to. Oj. Ali on ne osjeća rupe i mi se sad penjemo. Kako se pope ovdje? To je G-klasa. I ovo je ludilo. Ni kamermani nisu ovo očekivali. Jesi upatio ovaj kadar? Ti nisi normalan, svega. To je moć G-klase. Ne postoji prepreka. Ali bukvalno ne postoji prepreka. Pre 2 godine smo imali off-road avanturu na Kopaoniku i vozili se G-klasama. Tad sam tek shvatio šta znači moć ovog automobila. Šta može G-klasa? To su bili profesionalni vozači iz Graca, G-Wagon centra. G-Wagon, dobro. I oni su nas vozili. Gde smo mi prolazili? Šta smo mi radili s ovim automobilama? Bile si u Dubaju, da mi kažeš iskreno. Da. Jesi vidjela u Dubaju više G-klasa na jednom mjestu nego kod nas? Ne, nikad. Ne u Dubaju, nego nigde. Ali bukvalno nigde. I u toj opremi, ta opremu koju vi imate, koja se podrazumeva kad dođete u ovaj autocentar, ne možete da kupite da nema nešto. Ona mora sve da ima. I sad se top. Kako je dobro. Ovo je G-klasa. Gde nema puta, mi ga osmislimo, jel' tako? Tako je. I mnogo je strmo ovdje. Ja? Majo, ti si rekla da hoćeš avanturu. Pa, rekla sam. A? Ma ovo nije ništa, šta ti je? Ja sam luda. Ovo je strašno. Kako je ovaj auto sišao? Normalno. Ovo je za njega autoput u stvari. Ja moram pogledam gdje smo mi prošli. Nemoj, tek će sad da ti pozli. Šta, gdje idemo sad? Sad idemo da se okrenemo. I posle kažu nema mjesta da se okreneš. Kako nema mjesta? I vidiš da ima mjesta. Joj, dosta napred. Ovo je bilo strašno. Jel misliš da mogu da budem profesionalni off-road vozač u Gracu? Ti sa dozom nenormalnosti si baš jako visoko. Ne, ali ovo nije ništa. Ovo bukvalno nije ništa. Gdje ćemo sad? Sad ćemo da prođemo pored njih. A smijemo da prođemo ovdje? Što ne? Što ne? Pazi, ovo je neki kanal. Jel ti misliš da ona to primećuje? Ne. Majo, kakav je osjećaj? Osjećaj je Jel ti ovo prvi put da ideš u off-road? Ne Prvi mogu da put. kažem da je ovo neki off-road koji put. ovaj auto stvarno zaslužuje, zato što nije ni poenta sada prvo nešto strašno. Prvi put, ali obećaj mi da ćemo ići na nešto baš strašno. Jer meni je ovo baš strašno, a moram da se pripremim za to sljedeće što si rekao.
Obećavam. Može. Obećavam. Može. Poenta priče jeste da je G klasa koja se proizvodi skoro čitave 4 decenije, mislim više od 4 decenije, zadržala ono zašto je stvarno napravljena. Pazi ovde. Šta da pazi? Tak, ništa, ja samo čisto navigiram pomalo iz navike. Još jedna velika prepreka koju je on prevazišao kao da nije ni bilo. Nismo je primetili. Ekipa koja nas prati ne veruje. Jel ti osjećaš neke uopšte. jače potrese? Ne, ja se pripremim da se stegnem i držim pojas, ali ništa. To je čar G klase. Na kvadrat. To je to. Ovo su putevi baš predviđeni za jedan G klasu na kvadrat. Mi smo je samo zbog ovoga i uzeli. Poverujem. Da malo pravite obilazak oko salona. Da. Pazi. Tako je nas učio i naš direktor, da je najbitnije da čoveka ugostimo i da se čovek osjeća prijatno i da se osjeća kao kod svoje kuće. Pored G klasa imamo ono nešto što se kaže. Dosta ljudi dođe, čisto morali smo da dođemo da vidimo kad je tek stigla G klasa na kvadrat i tako ti neki modeli. To su dolazili ljudi. Uvek smo gledali da imamo strpljenja za svakog, da svakom objasnimo, pokažemo. Svako je došao sa željom da upozna nas, da vidi našu firmu, da vidi naše automobile i hvala Bogu, dobar glas se daleko čuje. Tako je. Zato si i ti tu, verovatno. Ja, naravno. Zamisli situaciju, treba da uparkiraš ovaj automobil u nekoj garaži u Beogradu. Naprimer, zeleni venac. Ne, od toga bih odustala odmah. To mislim da je totalno nemoguće. Mercedes Airlines. Da. Evo, ovdje ima i snijega čak. Reci mi, molim te, još jedna bitna stvar. S obzirom da sam videla svakakve automobile imati u Novom Pazaru i ljudi voze svašta, šta kažu za ovaj kad prođeš grad? Pa, kao isto to što i ti kažeš. Jel da? Neverovatno. Da li će moći oni da izađu ovdje? Ne verujem da ćete vi moći da izađete ovdje posle. Šta si rekao? Ne bi smeo da vas vodim dole, nećete izaći 100%. Bukvalno je vuku u stranu auto, gdje je stigao. Ljudi, dalje nećemo moći jer auto iza nas ne može da nas isprati. Mislim, on možda bi mogao da nas isprati, ali da se vrati teško. Nemoj da rizikujemo, dosta mi je stresa za danas. Tako da... Da mi reci, molim te, nešto više o ovoj motorčini unutra. Šta je ovo? Pa, ispod haube je dobro poznati AMG-ov agregat. 4.0, 577 konjskih snaga. Zbog težine i svega što ova G klasa na kvadrat ima, ubrzanje je nekih 5 sekundi, ali to uopšte nije ni bitno kad je ovaj automobil u pitanju. Ali AMG-ov motor sklapa samo jedan čovek. Jedan čovek, jedan motor. Ovaj motor je sklapao Kristijan, mi se čini. Kristijan? Da. Kristijane, hvala ti. Kristijane, kad si menju ulje? Kome bi palo na pamet da ovo tera brzo? Meni? Dobro. Zato si na suvozačom sediš. Nek si mi rekao. Moramo da vozimo i G63. I G63. I hoću da vidim kakva je to razlika dok mi je još sveže. Razumiješ, meni je sad sveža ova na kvadrat, a onda nam bude sveža G63. I tačno ću znati šta je u osjećaju drugačije. Ona linija starije G klase je po meni jako lepa. To je meni u stvari omiljena G klasa. Da. To je kada ti prihvatiš nešto sa njegovim manama, sa njegovim nedostacima i to ti bude to. Ali ona ne odiše luksuzom kao što odišu se ove novije. Kod te starije G klase vidjela si i sama, to je, mislim, poseban osjećaj. To je onaj draž. Jeste. Razumeš, to je bukvalno ta neka nostalgija iz 70-ih godina. Da. Ono kad je G klasa, mislim, G klasa i sada to, samo što je upakovana mnogo lepše i u neku ruku je došla do vrhunca. Da. Do onoga što ti koji su je napravili imali u glavi od početka. Da, ovo je sada top of the top. Da, apsolutno. Uskoro treba da izađe i restyling ovog modela. Stvarno? Za kada su najavili to? Pa to se nikad ne zna, ali neće biti drastičnih promjena sigurno, kao i uvek. Ali nekih promjena će biti. Pa, to su sitnice. To su sitnice koje, jer Mercedes se trudi da kod G klase zadrži ono. Svoj prvobitan izgled. To je ta kocka. Tako je. Sjećaš li se svoje prve vožnje u G klasi? Sjećam se, to je bila G klasa, 2015. godište.
bila je benzin. Koji je motor imala, sad ne mogu da se setim. I znam da je prešla 6000 km, bila je očuvana ekstremno dobro. Vlasnik je imala jednog vlasnika, mi smo bili drugi. Bila je crne boje, unutra je bila bež koža. Ja sam se zapravo tad zaljubila u G klasu. Nikad pre nisam ni pomišljala da bi mi se ona dopala, jer ja nisam tipično žensko koje voli džipove. Ja volim više sportnjake, sportske automobile, nisko, neudobno. Ali tada, kad sam ušla u tu G klasu... Ljubav na prvi pogled. Ljubav na prvi pogled. Ili ti na prvu vožnju. G klasa je inače najbolji serijski terenac decenijama unazad. I to je automobil koji nema premca što se tiče toga. Apsolutno nema premca. Ne može nijedan da mu stane. Nikad. Na crtu, što bi rekao. Nikad. I ovaj model i onaj prethodni model, apsolutno je, što se tiče terena, tu je neprikosnoven. Samo ovakav auto može da prolazi kroz ono kroz što smo mi malo pre. Boga mi bilo je stresno. Pazi! Sad smo u G63. Standardnoj varijanti. Da vidimo kako ovo ide. To volim kad uđem, pa ono miriše na novo. Pa ono lepo, pa čisto, pa divno, pa divotati. Kakve su ti prve impresije? Prve impresije da mi je sad sve malo. A, kako je startan. Top. Ma i ovo mi se sviđa, ne bih se bunila. G klasa nema mane. Nema. Ni na kvadrat, a ni ova G63, što bi mi sad rekli normalna. Da. Posle onoga... Sve je normalno. Pravi gradski auto, a? Pravi. Mali, onako kompaktan. Fin. Za parking, isto odličan. Ali kako je startan? Njegovo ubrzanje, oni dele isti motor, isti agregat. Njegovo ubrzanje je samo dosta bolje nego kod kvadrata. Kod ovog standardnog modela ubrzanje je 4,2 sekunde do 100 km/h. A kvadrat je više kako 4,8? Ne, 5 sekundi do 100 km/h. Kada uzmemo u obzir da je automobil težak preko 2 tone i da je aerodinamika bukvalno ravna nuli, to su impresivne brojke. Majo, taj osmeh na licu govori dosta toga. Da, kako da ne govori. Gas. Dobro je ovdje. Jer ovdje ume da izleti sa 200. Ko da izleti? Pa... Ko dolazi? Aha. Jao, nemoj mi ovdje onda gas, molim te, ne volim ja to kad je vidjela si kako se ovdje kod nas vozi. Koji je prvi naziv G klase? Puč, bravo. Sve vreme mozgom dok snimamo i nisam mogla se setiti. Zato što je tada bila to vojno vozilo. A sada je sve. Luksuzno vozilo. G klasa je jedini automobil koji apsolutno nema konkurenciju. Ne možeš da ga uporediš ni sa jednim drugim automobilom. Mnogi su pokušali da daju odgovor na ovakav auto, ali nisu uspeli. Nikad i neće uspeti, vjerovatno. Ovaj automobil traje. Da. On je bukvalno ispisao istoriju, ne samo da je prošao test vremena, već je ispisao sa svim svojim izazovima i svim svojim rešenjima koji su bili zahtevani od strane njega. E sad, Majo, ovdje bi mogla malo da osjetiš snagu G klase. Šta misliš o tome? Mislim da može. Ajde. Ma da, ovo je. Vladovi se voze ovdje kod vas svakodnevno. Pa. I evo, neko je stavio ležeći policajca. Verovatno da je trebalo. Mislim da to ne sprečava. Odličan odgovor i kočnice, odličan je na volanu, uopšte nije tvrd, ne zamara ruke.
Leži u krivinama. Leži u krivinama kao moja karera. Iako je to, da kažemo, jako visok auto u pitanju, preko 2 metara. Odličan je. Nimalo nema osjećaja čovjek da je u nečemu visokom i da ima bojazni da može se prevrne. Odličan je. Bilo je strašno dobro. Hoćemo da se zahvalimo ceo tim moj, ja, Pozivu, Biševcu, autosalonu, ljudima koji stoje iza tog autosalona, Zike, tebi takođe. Bilo je ekstremno dobro. Ova 2 dana sam se provela ludilo. Niko ne bi očekivao da se ovako nešto nalazi u našoj Srbiji, da ovakav salon postoji. Mi se vidimo sigurno opet. Najavili su nam mnogo toga, nećemo da dužimo, ali nešto jedinstveno što niko još nije dobio na Balkanu. I jedna stvar je sigurna, a to je da se vidimo brzo i da ćemo sigurno doći i da je sve ovo bilo savršeno. Hvala vam puno na vašoj pažnji. Subscribeujte, zapratite našeg drugara Zekija i vidimo se brzo. Ćao! Veliki pozdrav za sve. Ćao!